Ljudi moji, danas vam predstavljam još jedno moje blago. Kao što vidite da u ruci držim moje omiljene detoks kugle koje potpisujem da ih nema nigde u svetu. Znači ne postoje. Znači ne postoje garant. Potpisujem da to nema. Tako da danas želim da vas sve pozdravim, da se zahvalim što vas ima u sve većem i većem broju. Da, ne znam, nemam reći kako da vas uvrstim koliko vi meni značite, jer da nije vas ne bi ovo sve imalo smisla. Za sve koji ste prvi put ovdje na mom profilu, da vam se predstavim, ja sam Ljubica Detox, dolazim iz Srbije, živim u Austriji, imala sam zdravstvene probleme i sve sam ih rešila detoksikacijom i zdravom ishranom. Od pre nekoliko dana počela sam da snimam tematske videe, da vam predstavim tako te male moje proizvočiće što ja proizvodim, šta ja to spremam, zašta to služi i kako sam ja svoje zdravlje dovela do savršenstva. Šta sam htjela da vam ispričam, to su danas te moje detox kugle koje sam ja napravila lično ja. Godinama sam se već mučila da moje dete, na primjer, ima problem sa devijacijama nosa jer je rođen ranije 10 dana carskim rezom i ostavili su ga dosta u plodovoj vodi i u to vrijeme mu je bila pupčana vrpca okačena oko vrata, još tih 10 dana što beba nije još sazrela, ima posljedice da se jednostavno sve to iz nosića vraća u pluća, pogotovo kad je bio manji negdje do 3. četvrte godine, znači kine u roku od 2 sata, on već ima upalu pluća, mora da živi na antibioticima i baš je to bilo veliki problem. Tako da smo godinama koristili na 2 sata neke stvari koje su bile za dete mnogo, znači on nije mogao da prođe temperaturu koja je odnosila do 41, da prosto on se igrao sa 41 temperaturu, ali njemu je ta temperatura trajala i po 2 nedelje, znači što je to ogromna veličina za malo dete. Nikad ga nisam previše utopljavala, on nije od te dece koji voli da se utoplja i dan danas ide onako više, ima jak imunitet, ali ima problem se ta prehlada koja ide, vraća mu se u nos, iz nosa za grlo. Tako da sam godinama, on je počeo sve više i više da odbija lekove, znači da nije hteo da konzumira lekove, imao je možda negde 4. petu godinu gdje je on ono vrištao. I ako dobije, na primjer, antibiotik za nedjelju dana ili 2 nedelje, ja moram da dokupim još jednu ekstra flašu u to vrijeme da jednostavno, njemu su puna pluća bila, znači to prosto, ne znam, spavao je na jastucima povišeno, faktički je sedeo da se ne bi ugušio, stvarno je previše imalo pluća. I kako su je vrijeme odmicalo, nisam znala iskreno kako da mu pomognem, ali vjerovatno ta svest i ta majčinstvo, što kaže žena, kada je majka, ona je prava lavica i bori se za svoje mladunče, tako sam i ja. Ali ništa dalje od medicine nisam isprobavala za njega, jer nisam smela da, jer to je bilo baš kritične stvari. Međutim, kako je on rastao i kako mu je sticao imunitet, otprilike na 1,5 dana je dobijao temperaturu i na 1,5 dana imao problem s to sa nosićem i da se to sve vraćalo, znači u pluća. Tako da sam jednom prilikom pre nekoliko godina isto, ne znam sa tačno u kom periodu, googlala, tražila po internetu šta je dobro za čišćenje organizma, šta je dobro za putem kože, šta je dobro za to da jednostavno se koliko toliko izedukujem, pogotovo ove od 2019. do 2024. danas. Dosta možemo da se edukujemo na internetu, nažalost je istina, džabe su nam nekad i neka stručna lica ako nam ne kažu ono što je dobro. Tako da sam ja od početka COVID-a bila kući, nisam radila, sve sam više istraživala, čitala, učila i došla sam do ideje pre nekoliko godina. Šta bi ja to mogla? Imala sam neku količinu nečega što sam ja pravila tih stvari i koje sipam svom sinu u kadu, pošto sam na njega najviše testirala, na njemu je znači 1/1 pomoglo. Ja radim mnogo ređe nego on i, na primjer, ove kugle, one su u živoj smesi, znači živu smesu spremam i tu živu smesu stavljam u kadu. Znači on odleže od 35 minuta do 45 minuta. To je ta reakcija, znači dođe do preznojavanja, posle toga, znači sve to sutra dan kada već
počne da zri u plućima, on se iskašlja. Ako se ponovi još tretman dan do dva, ali ga potapam celog u kadu. Znači sada kada ima 23 godine, kada ima malu onu prehladu, kada on primeće da će da se razboli, ja to sipam živu smesu u kadu i jednostavno stavim ga da odleži. Upalim onako romantične sveće i to sve ko me prati na TikToku, oni znaju da ja to i dan danas praktikujem. Kad pitaju kako, šta ćeš sad radiš, pa kažem da idem da očistim kadu sinu i da mu stavim sve to za detoks. Svi su se onako malo čudili, kao pa da prekinemo kao live. Ne, nemate potrebe, moj sin je iza kamere, moj sin se ne snima ovdje ispred kamere, zna šta mama radi. Imam jako veliku podršku i svih oko mene. Tako da ja to napunim kadu, stavim te moje supstance i odlično se pokazuju. I mogu da vam kažem, preno dve i pol godine spakujem tako, imala sam napravljenih tih kuglica i pošaljem svome bratu za Srbiju da jednostavno podeli tamo u našem selu, pošto sad svi nas gledaju, svi znaju ko sam ja, svi me prepoznaju, pa mi se sve više i više ljudi javljaju iz moga kraja i baš mi daju onako, mogu da vam kažem, posebnu podršku i mogu da vam kažem da sad sam skoro poslala jednoj osobi, nešto smo se tako dopisivali i ja sam odvojila te slike što sam spremila za katalog i tako to i poslala sam te moje proizvode koje ja pravim, poslala mi je nazad, kaže, izvini, je li to sve ti praviš? Da, to je samo jedan mali deo što ja pravim, ja nisam sve naslikala, nisam imala vremena i sada sam počela sa tim tematskim videima da radim. To je što sam mogla da priuštim sebi i da izložim. Tako da sam počela da sedim neko vrijeme da vidim kako bi ja ove detoks kugle napravila, pošto sam ja imala tu živu smesu i sad ta živa smesa je jako velika količina. Onda sam ih pretopila u te kuglice i poslala mome bratu u selu. On je onako skeptično gledao kao, pa kome ću ja to da, on je tu u tom mislio trenutku da ja to želim da prodam, nemam pojma šta je on u tom trenutku, kao, ja sam rekla, bato, meni ne trebaju pare, nisam ja mislila to da prodam, meni treba da ljudi vide, da čuju šta je to detoksikacija, šta je zdrava ishrana, pošto sve više i više sad su počeli snimaju tu detoksikaciju, zdravu ishranu i tako to, što je to meni jako smešno. Drugo je kada je na prirodnoj mazi i stvarno radimo detoksikaciju, a nekad nam neko nešto preporuči pa vidjet ćemo. Tako sam ja i bratu poslala te kuglice i pošto nije ni on isprobao, nije znao, video je on sve to što ja radim, ali nije imao prilike sve moje proizvode da proba, jer stvarno je veliki asortiman što ja radim. Ništa, ja sam njemu to poslala i on je podelio tu nekim njegovim prijateljima. Iskreno, znam ja te ljude, ali nisam u toku tačno da vam sad to nešto kažem ko su i šta su. I imam nekoliko osoba koje su, na primjer, jedna gospođa koja je već u nekim, ne znam, 70 i nešto godina, koja ima je onako žena sa sela, koja ima problem sa venama, sa nogama, sa ljubičastim nogama. Koristila je detoks kugle i mogu da vam kažem, svi naši prijatelji već koji nije isprobao, već traži da isproba, da su prezadovoljni, da žena se već vraća ne znam koliko puta. Očekujem svakodnevno da mi pošalje slike od detoks kugli, zato što posle tretmana detoks kugli, kakve su joj noge, kako to izvuče svu tu prljavštinu iz nogu. Mada je najbolje kad se potopi cijelo telo, znači u kadi, da to bude, da se odleži tih 45 minuta i kada bi se radio tretman 10 dana, jer na ovakve kuglice idu putem stopala, znači ide u nekom onom lavoru koji je za noge ili ono za, čak može u kofi ko nema, znači ja znam da ljudi dosta u selima nemaju, tako da su detoks kugle jako ekonomične i stavite u kofu i potopite noge i održite, znači dosta su me ljudi gledali na opako, čak i tako ovih oko mene, znači prijatelji, prijateljice, drugarice, ne znam, od druga mama koja je onako stroga, ja nju obožavam što je tako stroga, pa mi onako saopšti nešto jako, znaš, ako to tako bude, međutim, evo ona, ja ne znam koliko je od mene, već pre neki dan sam bila tamo kod nje i odnela sam isto detoks kugle, prezadovoljna, znači više nema bolove u nogama, nema taj napetost u nogama, posle toga koristi moje kreme za noge, za pete, pošto je koristila i koristi još neke lekove i dosta ju ispuca koža i dosta je onako nehidrirana koža, tako da koristi sve moje proizvode, tako da sam iskreno vam kažem jako ponosna
znači na ovo moje blago. Znači, to je nešto što, ne znam kako da vam kažem, to je nešto što nas vodi do zdravlja. Znači, izlečila sam svoje dete da nema problema, očistila mu pluća, očistila sam meni pluća, pomogla sam ne znam koliko ljudi, nadam se da će neko da napiše komentar koji je sve to isprobao. Šta sam još, ne znam šta ću da vam kažem, sad sam ostala onako sama sebe radosna, to se vidi po mom licu koliko sam, znam ja koliko sam ljudi usrećila i koliko se ponovo javljaju, ali imaš još neku koju detoks kugu da mi daš, da sam prezadovoljna, znači potpuno prezadovoljna. Sada mi je brat rekao, kaže, ako imaš neku detoks kugu, pošalji nam kao na dole, zato što su i oni isprobali, znaju koliko je to dobro, znači besprekorno, znači ja ne znam iskreno koji moj proizvod je bolji od koga, znači trudim se da to bude jedan kroz jedan, ono da bude koncentrat, ne samo da bude proizvod koji će da se, ono, kao krema, nego jednostavno da se to vidi da deluje, kao što sam pravila i te kreme što je mom drugu majka rekla, ali ako napraviš, ona ima 67 godina i 3 dana kasnije me nazvala i rekla je, Ljubice, ali ovo radi, tako da ponosna sam na sebe. Tako da, ljudi moji, ako želite da isprobate moje detoks kugle, možete da se javite. Poslaćemo vam da probate. Ako želite još ovakve videe što se tiče detoksikacije zdrave ishrane, moje prirodne kozmetike, nakit od kristala, to još nisam stigla, ali nadam se da će sljedeće vrijeme da bude i tih videa. Radim i moju zdravu ishranu i detoksikaciju, tako da, ljudi moji, toliko videa imam da vam tek snimam da bit ćete prezadovoljni. Volim vas puno i veliki pozdrav iz Austrije. Ljubica Detoks.